Biti ili ne biti, pitanje je sad. Biti ili ne biti... Čekaj, možda je biti ili ne biti ili je ne biti ili biti. To mi sad nešto nije jasno. Biti, ne biti, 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 biti. Ništa ja ovo ne razumem. Osmane, što to radiš? Jel ti znaš da nas naši drugarići čekaju da kažemo hello, dragi drugarići, dobrodošli u novi let plave ptice. Hello i od mene naravno. A reći ću i vama, dragi moji drugarići, kad ste već tu, i mojoj dragoj Borčici. Ja od danas postajem glumac. You? Čekaj, ti misliš da tako postaje glumac za jedan dan? Pa kako ne? Juče je bio svetski dan pozorišta, bio sam na nekoliko predstava i odluka je pala. Postajem glumac. Pročitao sam par knjiga o tome kako postati glumac. I evo, učim Hamletov monolog na pamet. Da, da, a kao što vidiš, imam i kostim. On zapravo želi slavu. Na plakatu svoju glavu. Slava njemu samo treba. Da misa o njega vreba. Nije njemu sad do glume. Jer on misli da to ume. Pa ti mene, Osmane, zasmejavaš. Pa da mi pokažeš samo neku foru. Ti si ipak glumica. Pa ne uči se gluma za jedan dan. Dobro, neku caku, ajde, budi drug, šta sam? Od ovog sam nespokojan. Da vidimo, gde je Bojan? Mislim na skor, Ronaldinho kaže. 130 iz benča, teretan i lažem. Išao sam na more, išao sam na adu. Na moru sam ulovio jednu ribu mladu. Pusti me sad. Kaže, ispunit ću želju. Mislim da poželim slaninu u kelju. Nemoj sad da mucaš, kaže riba mala. Od sad znaš da plivaš i reci mi hvala. Debra. Melaj. Idem na zemba. Edaj, edaj. Debra. Edaj, edaj. Idem na zemba. Na bazenu, brate, loptom mene gađa. Potonuću, rođače, ko pirata lađa. Bazen mene ne voli, a lopta me voli. Gde si sada, Bokice? U waterpolo školi, nas šestoro ima, golman ima jedan. Bacili mi loptu, dobio je presedan. Svaki igrač napada, svaki igrač brani. Brzo plivaj nazad, na čijoj si strani? Debra! Debra! Idem na zemba! Na bazen, ono, znaš. Debra! Idem na zemba. Idemo na bazen zajedno, da? Uparkirao sam svoga konja u garažu. Čekao sam da vidim šta pravila kažu. Četiri četvrtine za loptu se pliva. Hajde brže, sine, aj matori živa. Svaka četvrtina minuta je osam. Sudija na suvom sad ne vidi ko sam. Kapicu sad imam, samo moj je broj. Bogi budi miran i pravac u stoj. Ide na zemba, Debra. Idem na zemba, Debra, Debra. Idem na zemba. Lopta se ne potapa, iznad vode stoji. Sudije su stroge, svaki metar broji. Sa više od dva metra, ka golu se puca. Kad svira peterac, meni su se štuca. Košarkači, teniseri, ribolovci i penseri. Šakisti, šampioni, neka ova pesma zvoni. Ajmo, braćo, svi u glas. Waterpolo sport, najtrofejniji kod nas. Ide na zemba, Debra. Pozvali me na bazen. Idem na zemba, Debra, Debra. Hoćeš da pozoveš na bazen? Neke glave kažu, Bokice prčaka. Tako može pričat skoro šuša svaka. I može da sanja malu sirenu. Kad ja bitku pijem na plavom terenu. Do godine biće u našoj areni. Evropsko prvenstvo, vodeni tereni. Zato bolje kreni na bazen sad, brate. Date trofeji, šampioni prate. Zato kreni, brate. Kreni prema meni, brate. Debra, idem na zemba, Debra, idem na zemba, Debra, idem na zemba, Debra, zemba, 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 zemba. Da je ovo, Osmane. Facebook nam je preplavljen sa dragi Osmane, slavni Osmane, divni Osmane. Šmucija, Boke i mene niko ni ne spominje. Šta da ti kažem, draga moja Borka? Vidiš da me vole.
Slava je moj život. Sve to samo on sebi piše. Pa od slave, on ne diše. Samo jedno želim ja, a to su principa dva. Gde god krenem, da me jure na predstave, da mi žure. Kad se ljutim, da me mole i svi, baš svi, me vole. Evo ga, konačno jedno normalno pismo. Cilj opravdava sredstva, draga moja Borka. Draga plava ptico, ja se zovem Teodora Aleksić, imam 9 godina i Sombora sam. Najviše volim kad vi putujete preko globusa i najviše mi se sviđa kad se Borka prerušava u doktorku. Kad porastem, ja ću biti doktorka. Evo vam jedna moja pesma. Plava ptico, leti, leti, na neko mesto u svetu ti sleti. I meni doleti i donesi mi pismo, jer se videli nikad nismo. Let, let, od Teodore i Sombore. Let, let, iza tebe, draga Teodora. A sa nama su ovde lutke iz predstave Cvrčak i Mrav. Ako se ne varam, pozorišta lutaka Pinokio. Dobar dan i odmah da vas pitam, kako ste vi tako poznati? Eto, recimo, ja sam čuveni Mrav, a ovo je moj drug Cvrle, Cvrčak. Da. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, vrlo zanimljivo. A čekajte da vas pitam, da li vi možete da budete i neko drugi, mislim, neko drugi iz neke druge predstave? E, baš li ti smešan, ovo ću da kažem. Pa, ne može, u stvari, mi smo stvoreni kao Mrav i Cvrčak, je li tako, Cvrle? Tako je, tako je. Mislim, mi možemo da budemo u drugim karakterima, jel' tako, Cvrle? Tako je, tako je. Mi možemo da budemo dobri, možemo da budemo malo nevaljali, možemo da budemo srećni, tužni, bezni, ali ne možemo da budemo niko drugi, jel' tako, Cvrle? Tako je. Ne možemo da budemo, recimo, slon, jel' tako? Dobro, nemojte odmah da se... Vrlo zanimljivo, nemojte odmah da se ljutite, nego odmah da vas pitam, kako vi vežbate za predstavu? Pa mi se pripremamo kao i pravi glumci, razumeš? Mi učimo tekst, u stvari glumac uči tekst, pa onda govori preko nas, ili tako, Cvrle? Onda vežbamo pokret, vežbamo u predstavi mizanscen, gde se nalazimo, nekad i pevamo, igramo, ili tako, Cvrle? Tako, tako je. Dobro, a šta sve lutke moraju da znaju? Pa mnogo moraju da znaju, mnogo. Moraju da znaju šta je to pozorište. Šta je to lutkarsko pozorište. I da znaju sve njegove čarolije. Hvala na divnim odgovorima, a mi idemo da pogledamo jedan insert iz dečije predstave Cvrčak i Mrav, koje će se održati sutra u pozorištu lutaka Pinokio. Idemo. Čudna priča, buka, skandal, zbrka, ciča. U novine kada stigne,
diktiraš nama da podigne. Ček. A posle tih vaših vesti ja ću biti slavan? Zar sumnjate? Ne, nego... Šta? Zanima nas čudna priča, buka, skandal, zbrka, cica. Odlično, samo malo znam. Pišite ovako. Samo. U emisiji Plava ptica, Osman je kao i uvek fantastičan i izuzetan, te se s toga da zaključiti da može da zaigra u velikim predstavama pozorište. Nama treba burna vest. Da se pada u nesvest. Čekaj, što vi uopšte hoćete od mene? Da smislimo svađu s Borkom. Da nazovemo je Gorkom. Ni slučajno. Borčicu moju dragu ne mešajte u ovo. Ona je moj prijatelj. Onda ništa, nema slave. Na plakatu tvoje glave. Ako je cena prijateljstvo sa Borkom, neka i nema, baš me briga. A sa druge strane, ne znam ni ko vas je uopšte doveo ovde. Osmane, šta je bilo? Što se ljutiš? Hoće ova gospoda da me posvađaju s tobom, odnosno tebe sa mnom, ja s tobom i tako dalje, da bi imali vest za novine. Jel, stvarno? A kako da nas posvađaju? Ma ne znam ja uopšte, ne znam ni ko su ni šta hoće od mene. Eto, to je to. Ali znam ja, Osmane, pošto sam ih ja dovela da bi proverili tvoju poludelu glavu. Sa nama je danas glumac Cvetin Aničić i lutke koji su naši specijalni gosti. Dobar dan, Cvetine, dobro nam došao. I molim te, evo, prvo pitanje je za tebe. Reci nam, koja je razlika između glumca lutkara i običnog glumca? Odnosno, koje sve vještine mora glumac lutkar da poseduje? Pa, glumac lutkar prvo mora da bude dobar vrhunski glumac. To mi kažemo živoscenski glumac ili živi glumac, pod navodnicima, da bi onda mogao sve to da prenese na lutku koja je u suštini mrtva materija, a koja mi ne oživimo. Tako da, na prvom mjestu morate biti dobar glumac, da bi onda uzeli i da animirate lutku. Animacija lutke je slična akrobaciji, tako da je jako teško i treba puno vremena da se to uvežba. Jedan lutkar, glumac, kakvo ono delo ima, kakvo ono delo nosi? Ili ima neko specijalno delo? Pa ne mora da ima specijalno delo. Bitno je da ne pokriva lutku sa svojim kostimom, nego da lutka bude u prvom planu i mi sve, i scenografiju, i kostim, i rekvizite, prilagođavamo samoj lutki. Tako da kad pogledamo lutku, ako je lutka recimo ovakva, kao što je ova siva, odelo mora da bude potpuno kontra od toga da bi ona došla do izražaja. A reci mi, molim te, koje sve lutke postoje? Postoje ginjol lutke. To je lutke koje idu na ruku kao lutke rukavica. Možda nam to je ovo, je li tako? Ovo je govorni ginjol ili mapet, što smo vidjeli u Muppet Show, što je Jim Henson radio. Onda postoje marionete. Ja sam donio marionetu. Jednu sad ću da vam pokažem. Hajde. To sam pozajmio od mojih prijatelja iz pozorišta lutaka Pinokija. Ovo je jedna marioneta. Ona izgleda otprilike ovako. Samo što su ih konci malo umrsili. Znate, to je problem kad se kod lutke umrse konci, onda je zaista teško to izanimirati. Ali pravi lutkar treba uvek da se snađe. Ova je jedna obična marioneta koja ima 8 konaca, a postoje marionete koje imaju čak 80 i više konaca. To je sigurno jako komplikovano. Da, to je stvarno akrobacija. Tu lutkar može kod te marionete da pomera i obrvu. Do te mere je to perfektno urađeno. I ovo je jedan ginjol koji sam donio isto da vam pokažem. On ide isto na ruku, on je vrlo ovako zanimljiv. Milicajac ili pošter. Da, on zavodi red. Postoji javajka lutka koja je na štapu. Postoje kombinovane lutke, improvizovane lutke, tako da možemo danas zaista da istražujemo i da od svih neživih predmeta da im dajemo pokret, dušu i govor i da budu lutke, što da ne. A reci nam, Cvetin, u kojim se predstavama sada igraš? Pa ja trenutno se više bavim izradom lutaka, jer ja sam u Sofiji završio, jer kod nas ne postoji škola za lutkare, ni akademija, pa onda idemo po inostranstvu i tamo stičemo znanje o tome. Ja sam u Sofiji to završio i bavim se kreacijom lutaka, izradom lutaka. Sad uskoro imam premijeru Ane Frank koju radim u Hrvatskoj u jednom pozorištu, tako da je dosta onako zanimljiva predstava lutke za odrasle, što bi trebalo da i lutke malo koristimo i da gledaju odrasle ljudi. Kao i crtače, što su zanimljivi više nama nego klincima. Cvetine, hvala na ovom kratkom kursu lutkarstva. Vežbat ćemo još.
mora. A tebi, Borka, hvala na otrežnjenju od moje sulude ideje da jurim za slavom. Za slavom, dragi osmene. Plava ptica leti, leti da vidimo gde će da sleti. Tunis. Merhaba! Bonjour, dragi osmane. Rekao sam ti na arapskom dobar dan ili ti zdravo. Znam, ja sam tebi odgovorila na francuskom, zato što su u Tunisu zvanični jezici i arapski i francuski. A govori se i italijanski i berberski. Berberskim jezikom govori isključivo berberi, koji uglavnom žive u kućama koje su ispod zemlje. Osmane, pa gde si se ti to uputio? Idem u Tunis na more. U Tunisu je toliko toplo da sezona traje tokom cele godine. A, dobro, si poneo sve što ti treba, tamo su visoke temperature. Sve sam poneo, a ono što nisam da kupit ću. E, ne znam samo da li si znao, Osmane, ali morat ćeš da potrošiš sve tunižanske dinare. Jer po tunižanskom zakonu ti možeš da uneseš bilo koji novac, ali ne možeš da izneseš ni jedan jedini tunižanski dinar. To nisam znao. Izvolite, izvolite. Vidi, vidi, koliko vam košta ta, šta vam je to, flaša? Ovo je specijalna vaza, drage osmane, košta 700 dinara. Mnogo mi je to. Dobro, dobro, za vas ću napraviti specijalnu cenu, 500. Ne mogu, mogu da dam 100. Proda to za 150. Odlično. E, vidiš, dragi moj osmane, u Tunisu moraš da se cenkaš za sve. To u prevodu znači da se dogovaraš za cenu sa prodavcem. Reci mi, jesi ponao tople stvari, kišobran? Ne, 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 ne. U Tunisu je toliko toplo da kiša skoro i ne pada. Da, da, zato i postoje toliko velike pustinje. Jao, obožavam pustinje. Posebno Saharu. Ali, moram da ti priznam, malo mi je vruće i žedna sam. Borka, voda, vidim! Vidim, vidim! Moramo, na onu stranu, na onu stranu. Osmane, dragi, to je Fata Morgana. To je česta pojava u tunižanskim pustinskim predelima. Zbog prelamanja svetlosti tebi se čini da vidiš veliko prostranstvo vode. Ali vidim vodu, Borka, tamo. Ali ona ne postoji, dragi moj Osmane. Evo, šmuci nas podseća, dragi Osmane, da je kamila glavno prevozno sredstvo u Tunisu i da Tunižani imaju čak 100 reči kako je zovu, a najčešće zovu pustinska lađa. Kamila može mesecima da izdrži bez vode, jer živi u pustinji, da. A zašto? Jer u jednom dahu može da popije 130 litara vode. Okej, molim te mi reci zašto toliko vičeš i mlataraš rukama. Ugledao sam se na Tunižane. Oni, znaš, prilično je velika buka, pa tako viču i mašu rukama. U Tunisu. Ju? A obići ću i scenografiju Ratova zvezda. Ne znam da li si znao, dragi moj Osmane, da se u Tunisu nalazi i Kartagina, kao i treći po veličini rimski koloseum gde su se odvijale gladijatorske borbe. Ajao. Dragi Osmane, ti sad govoriš o jasminu kao tipičnom tunižanskom cvetu. E da, draga Borka, kad neko ovako, jel da jasmin zadene za uvo, to znači da je srećno zaljubljen. Taj sam. E, onda je za tebe grad Sidi Bou Said, grad pun cveća, belih kuća i plavih prozora. Legenda kaže da ko kucne na ta plava vrata imaće sreće. To je romantična verzija, draga moja Borka. Plava boja zapravo odbija insekte, razumiješ? Pa dobro, meni je lepše da mislim tako romantično. Dragi osmane, ako ugladniš u Tunisu, navali na kuskus. To je njihovo nacionalno jelo koje se priprema od sitne testenine i mesa. A ne, ne, ja u Tunis idem zbog palačinki. Oni su ludi za njima. Osmane, pa ne možeš nigde sada putuješ. U toku je naš konkurs za brkove. A, da, dragi drugarići, konkurs, naš konkurs je plavo ptičasti brkovi. Možete napisati pesmu o njima, možete ih nacrtati, možete napisati priču ili ih jednostavno napraviti od pastelina. Što da ne? Tako je, dragi naši drugarići, nemojte zaboraviti da možete poslati na našu adresu Takovska 10 11.000 Beograd ili na našu e-mail adresu ili na našu Facebook stranicu. Tako je, dajte sebi oduška, malo razmišljajte, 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 uključite maštu jer konkurs traje do 1. maja. A ako još uvijek nemate ideju, u tome može da vam pomogne naš song Brkovi iz Kukuriku Showa.
lukove imam muskarac. Kao moj deda stari, o tome treba sad reći još nekoliko važnih stvari. Brkove gladi i baba, baba koju jako volim. Izgleda malo čudno, bez smeha ja vas molim. I ja ponekad imam dva brka ozbiljna preka. Uvek ih tu napravi srk jogurta ili mleka. Telo ne čini čoveka, ni lepa vizura, ni brk. Svejedno je da li je beo, sasvim svetao ili mrk. Hrabrošću ti se ponosiš, u svom srcu snagu nosiš. Raga-raga-ra-ke-ka-kao. Raga-ra-ke-ra-ka-kao. Raga-ra-ga-ra-ke-ka-kao. Raga-ra-ga-ra-ke-ko-kre. Raga-ra-ke-ko-kao. Raga-ra-ke-re-ko-kao. Raga-ra-ga-ra-ke-ka-kao. Shaga-ra-ga-ra-ga-ra-ke-ko-ke. I ja ponekad imam dva brka ozbiljna preka. Uvek ih tu napravi srk jogurta ili mleka. O, telo ne čini čoveka, ni lepa frizura, ni brk. Svejedno je da li je beo, sasvim svetao ili mrk. Hrabrošću ti se ponosiš, u svom srcu snagu nosiš. Hrabrošću ti se ponosiš, u svom srcu snagu nosiš. Ali, draga Borka, ako si ti mislila da ću ja da odustanem od toga da postanem slavan, grdno si se prevarila. Neću. Ali ću zato postati slavan po svojim eksperimentima. I zato ću danas, draga Borka, dragi drugarići, da izvedem jedan specijalan eksperiment. Zašto nam je potrebno sljedeće? Nož, čaša, topla voda, jedna čokolada. Dobro. Evo je ovde i prisustvo roditelja. Dobro, kako ja mogu da pomognem? Kako? Vrlo jednostavno. Da iz ove čokolade uzmeš jednu jelda kockicu, a da se to ne primeti. Aha. Možeš da je pojedeš usput. Se ne primeti. Da, ajde. Dobro. Evo, ništa se ne primećuje. Kako se ne primećuje, vidi, to je rupa, vidi. Vidi, pa vidiš. Primećuje se, sad si pokvarila. Moram drugu čokoladu. Otvorite čokoladu. Evo ovako, da se bolje vidim. Dobro. Stavimo čokoladu, nož stavimo u toplu vodu. Zato nam je bila potrebna čaša u kojoj stoji topla voda. Zatim, uzmete čokoladu i izmerite jedna kockica, druga kockica. Tu je prvi rez i jedna, druga, treća, drugi rez. Znači, dijagonala od odavde do ovde. Evo, to je jasno. Dobro. E sad, opet nožu malo u toplu vodu. I isečemo ovaj ceo red. Vrlo jednostavno. Tako. Dobro. Red isečen i to je jasno, nije strašno. I sada samo secnete. Evo. Ovu kockicu. Nož nam više ne treba. I šta sada radimo? Borka, izvoli ovu kockicu. Hvala ti, dragi Osmane. Tako. Na jednu stranu. Ovaj red. Ovo vratimo dole. I ovo gurnemo jednostavno nazad. I dobijemo čokoladu kao da je niko nije
kao da niko nije dotakao. Tako je. Evo, vrlo jednostavno. Osmanov eksperiment je zaista fantastičan. I možete da zapakujete. I niko neće primetiti da ste... Da ste malo maznuli, da kažemo. Jednu kockicu. Tako je. Eto. Pratite nas, dragi drugarići. Adrese znate, pišite nam. Šta mislite, kako mislite, dajte neke ideje. Adresa je Takovska 10, 11.000 Beograd za emisiju Plava ptica, naravno. I ne zaboravite. Od svake slave bitnije su mudre glave. Borka? Mi možemo samo da vam kažemo. Let, let, do sledeće subote u 12.